I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, dobrodošli na moj kanal Igre Ovo. Danas igramo PUBG Mobile. Igrat ćemo u solo kombinaciji. Pa da vidimo koju mapu smo dobili, da li smo dobili staru ili novu. Po meni, po ovoj slici izgleda smo dobili staru mapu. Ja sam ključao ove mape po koje mi se padne. Igramo staru mapu. Pa, pre nego što krenemo u game, znate pravilo, razvalite subscribe dugme, besplatno i ja častim. Kada se prijavite na moj kanal, obavezno pritisnite zvonce kako bi vas obavestilo za naredni serijal PUBG ili neke druge igre. Ovo je lik je obučen isto kao mi, ja i malo da se sprdamo s njim dok ne krene game. Evo ako malo će se okrećemo oko njega, će se približimo. Evo se zezamo malo, vidi lik nas prati sve svo vreme, nas ne skida s pogleda. Se pogleda. Pogledom. Ajde, pruži malo i ti, ajde. Vidi ga, odmah će se bije. Pa de na ženu dižeš ruku, bre, konju jedan. E, sada ću negdje da skočim, de nikad nisam skočio u klipu. Ako se desi da nisam, evo ovde, ovaj, kako se ovo čita, Softrange, aj tu ću. Jebe mi da ću ti, ne znam engleski. Možda bi mogli da idemo u bazu, ne, ne, idemo ipak ovde. Tu nikad nisam bio, baš me zanimao šta ima kakav delu tu. U bazu sam bio 100 puta. Dobar je loot u bazi, ajde da vidimo ovde, nikad nisam bio da vidim šta ima. Ama baš nikad nisam bio. Ja se nadam da će da odletimo dotle. Ako nemam da će istrčimo. I nadam se da će uđemo makar u top 10, top 5. Što do neki chicken da uzmemo. Uzimao sam 100 puta chicken, ali uvek zaboravim da snimim. Za vas, čisto sam bio igrao par puta za moju dušu. A gde je bre ovde, gde su kuće? Gde su kuće bre? Au. Evo, ovo znači li neku livadu ovdje, gde su bre kuće bre? Znači, definitivno ovdje nikad nemoj da skočite gde sam ja skočio, nema ništa za loot. Nadam se da neću, priliku nulatio nekog će se iskucam u spisnice, nevjerojatnije, ni on nema ništa. Ček, evo ovdje nešto ima, ja možda imao nešto u ovaj avion. Hajde da pogledamo, da li ima nešto u ovaj avion. Već je krenulo prvo ubistvo palo. Ili ima nešto unutra? Nema ništa, da se ne penjem džabe. I ne mogu da se popnem. Ovde? Nema ništa. Dobre ljudi bre, pa šta da lutam bre ovde bre? Šta to znači li kao neko mesto? A nema šta da se luta. Šta mi ova igrica malo zakočila? Dobro, idemo dalje. Čekaj da zabiđem ovo. Pošto on nije mogao da pregazimo i visoku zemlju. Čekaj bre, sam ja, jesam, tu sam. Nemoguće da nema nigde nijedna kuća bre, šta je bre ovo? Evo vam mala kućica. Daj mi samo makar pištolj, bilo šta. Daj mi ne i samostrel, to ću da znam. Da vam funkcija dobro. Čujem korake. Ali ne vidim lika. Ništa je beživo, možda on ima nešto. Gde da ide bre, ima ovde neka kuća bre. Nema ništa. Hajde idemo dole, ajmo na dole kućice. Opa! Neko mi juri. Iza mene. Nadam se da nema ništa do druže. Ima. Ljudi, ako nađem makar pištoljče da se obranim, ja sam car. Imam pancir dvojku. Biće dobro. Eno je dole ovakućica, nadam se da me lik više ne prati. Ali moram da bežim od njega.
Ma daj bre, brate moj. Imam pajser. Ovde. Idemo bre, do majstore. Gde si? Gde si, siso mala? Eno ga. Triple pogađen. Mašim. Nema metke, nema. Mrtav si. Ideš u kurac. Brate moj, jesi imao kalaš, a? Nije imao ovo sranje. Nema veze, dobrodošao. Ček da vratim ja na ovu puškicu. Znači ovde ljudi, gde sam ja skočio, nikako nemoj da skačete, nema ništa za lutovanje. Ja ne znam, napravili kao da je neki gradić, ono nije ništa, ono nije ni selo, i jedno su nekako neke kuće, aleluja. Znači sad, znači ono, kao da si vidio, ne znam šta. Stvarno nema ništa, bre, čovječe, za lutovanje. E, dobro, krug ide ka nama, gledat će krug ka nama da ide. Dva puta skop može, idemo, bre, to mi ovako treba. Daj dva puta skop, daj to možda nađemo nešto, daj to, eto, to smo sad kupili. Idemo u prvu kuću ovde, i dobro, imamo dve, tri kuće. Da vidimo, bre, nešto da se nalutamo, gde smo pošli među cigane bez gaće. Dobro, evo je ovde MK, dobro je, izvukli smo se, kako sam se nadao, dobro sam se udao, daj to. Kao neki dodatni žarir, opa, helme dvojka, još samo torba dvojka i sve smo u dvojku. Sve smo u dvojci, daj municiju, daj, spašavaj bre, brate. E, sad može mi dođe ko će. Samo da vidim malo što ovde ima, ovde nema ništa. Evo bandaže može. Ništa, to je to. Aha, i ova ovde prostorija. E, ovo je kalaš, kalaš uzimam ovoga, uzimam 30 metka tu. Ajde, zamenim ovo s ovim. Dobro, došao kalaš u moj game. Ajde, sripaj dole. Idemo u malu kućicu, vidimo šta tu ima. Opa. To je ova kućica, nije mala, ima na spratje. Munice za kalaš, odlično. Pa dobro, dobro, kako sam se nadao, dobro sam se udao. Dobro sam se iznašao i udao. Oho, evo dodatni šažer. Aha, ovaj će da izbacimo, ovaj će da stavimo. Debre, ne kalaš da mu stavim. I ovaj da bacim, pošto mi... Aha, znači, dobro, ne već ćemo stavimo, pa dok ne nađemo dodatni žanžer. Ti napolje, to napolje. Ovo napolje, to je to. To mi ne treba, upravo sam to izbacio. Slučajno sam ovo uzao. Vaš napolje. Ideš municije za kalaš. Dobro je, dobro je, dobro je, ups, slučajno sam opalio. Metak. Idemo u ovde drugu kuću. Zeleno. Maslinasto zelena. Malačka ova kućica. Redot, to mi ne treba, imam dva puta skop, imam svašta. Ja mislim da smo mi ovde sve izlutali i da bi mogli da idemo negde. Da li ima ovde neko vozilo? Baš me interesuje. Je, BMT bug. Laguje malo. Da li ima ovde neko vozilo pa da idem negde, čoveče, da idem da lutam negde što znam. Znači ovde, ovamo gde sam skočio, katastrofa. Tu ne skačite više ni za živu glavu. Da im samo gde da pičem. Ajde ovdje. Da idem kod ovih ovamo, ima dobar loot. Samo krug da nas ne zajebe. Da idem negde da šta da radim ovde. Ovde nema ništa, nema ni frost. Mogu bi da popijem ovaj jedan energy side. Posle ću da vidim posle. Da dopunim ovu malu energiju.
Imam četiri. Daj ću vidimo, ću popijemo lagano posle. Ajde da popijem. Ipak ja da dopunim da nas ne iznenadi neki neprijatelj. Jebe mater. Da sam znao da je ovde ovako bez veze, ne bi nikad skočio ovde. Ali dobro, šta da se radi? Evo ova moja kućica da im je spasilo pištoljč, ono, gde je najlik što sam gubio. Evo moja kutija ovde. Ha, mamicu ti. S puškom na mene golorukog. Sigurno. Dobro, imamo jednu bispu, nadam se će pravim još neko. Ja idem samo pravo, ništa ne gledam okolo, boli me tuki. Da li ima nekog, da li nema. Učinilo mi se da lik bio ispred, ali nije. Ma dosta ovo daleko, nisam trebao da označim. Ajde, već kad smo pošli da idemo tamo, gdje nema nikog sa strane. Možda vidim neke kuće pa se predomislim ja. Ma nema, bre, čuću, što ovde označili, nema ništa da se luta, evo. Ima da je dve, tri male kućice i ćao. Čuće, makar me krug, brate, slušao. Zamisli da treba sad i urimo krug. Aha, evo su ove dve kućice ovde, to će sada vidimo. Šta li ima? Mada koliko ja vidim, ovo izgleda nije lutano. E pa prešao sam se, ovo je lutano. Ovdje to izgleda onaj lik što smo gubili da on ovo izlutao. A imamo što gore što vidimo što ima. Možda nije se uzao. Izgleda da je sve uzao čim se ima ovako smotano, pa on gleda zaglavica ovdje. Utoka, ništa. To je tek ništa. Ništa. Idemo ovamo. Na terasu. Nema ništa. Znači, to je taj lik izgleda ono u ovih luto. Mogu bi još da pogledam u malu kućicu. Iza i da pičimo na naš cilj. Jer ovo ima ovde nešto. Pa ću uzem u gaz bombu možda za trebanje. Zlu ne trebalo, ovo ništa. Ne, pumpericu. Pumpericu ne koristimo. Aha. A volim da uzimam UMP, ali džabe, imam sad mnogo bolje oružje nego, ali slabu municiju imam. Da, ja ves, ću ubijem neku pa će bi zlutav. Boga mi, gde smo mi pošli, ne treba da idemo na tamo. Hajde da prebacimo ovde, recimo, da idemo, da izlutamo. Čeče. Ja čujem nekog? Nema ni. Ne, to sam ja. Sve mi se čini da čujem neke korake. Jok. Definitivno ne. Jok, nisu korice. Da nas ne iznenade neko. Ajde, ljudi, hoću nekog da upucam. Hoću nekog da upucam. Da izluta. Realno tamo dole vidim kuće. Ah.
Ja bih rekao da vidim. Jeste, vidim. Ništa, mogli bismo mi da lutamo ne tamo dole kuće, a? Tu još jedna kuća ima, koja nije lutana, ne vidim da je otvorena vrata. Pa idemo. Promena plana. Možda bude neki lik tamo pa da ga ubijem. Četrdeset šest nas je ostalo na mapi, to je 45 nepoželjnih. Ili drop samo, on leti. Aha, municija za kalaš. Onda ja bih rekao da čujem neke korake ovde. Jeste. Opa! Sleđa, a? Eno ga lik, sad ću da mi zađem. Stani, miram da te ja izrešetam ko čoveka. Drugo ubistvo. Uuu, lele, dobrodošao. Skar, to je Skar, a Skar ide kod mene. Definitivno. I uzivamo i ovaj 4x skop i uzivamo municiju. Jo, što si došao, brate. Ljubi brat, šta sam ti sad sve uzao. Lele. Vidimo ovde baš nešto. Nema ništa. I ovde nema ništa. E, sad da popijemo. Po jednu. Pa gde je puklo da puklo. Evo ovako. 4x skop tu. 4x tu. Ovo sve marš napolje. Kako lik vam lepo doneo lagano. Hvala ti, brate, ki vratu. Naišao si ko kec na 11. Ljudi, ja osjećam da ću ja ovu partiju da pobedim. Znači, sa ovakvim lutom, mislim, što sam izlutao druge, ekstra lut imamo, znači, samo nemam dovoljno first prvu pomoć. Imam jednu samo jebiga. To mi bi falilo još jedno 2-3 da imam. Ne bi bilo loše. Evo su i vama kućice. Izgleda da i nivo nije taknuto. Pa ništa, idemo i ovde, izlutamo. Jebeš ovo vamo da trčimo kako će krugno vamo. Da, mi smo čisto označili, ko znam gde će da ide krug, ali sada će da vidimo. Nije. Ovo nije lutano, čim nijedna vrata nisu otvorena. Ajmo mi prvo da otvorimo zelena. Daj mi te bandaže ovako mi trebaju. To ovde nema ništa. Ajmo gore. Dobro. Nema ništa, dobro, makar smo bandaže našli. 8 puta ideš. Mada ja i ovde i ne koristim 8 puta. Halo bre, nemoj sad da mi kočiš. Zabagujem igrice nekad. Tako, ovo dobro, torba 8, dajte torba 8. 5 bandaže i torba 2. Bilo bi forba da ima torba 8. Level 8. Dobro. Sad smo skoro za dvojici. Zatvorite sranje. I krug otišu u kurac od nas. Ništa, izlutam ovu kuću i palimo u krug. Mada evo ga lik je loš ovde. Čekaj samo da vidimo gde je.
On je ovamo. Krenu, gde si? Gde si lično? Stani miran. Evo ga, evo ga. Evo ga lego. Jao, šta ja u ovo uradi? Zakači s prsta. Gde pobeže? Gde si? Mali? Dođi, dođi, dođi. Eha, tu se... Stani! Stani, jebem ti sunce. Evo ga. Ovo je baš noob. Ovo je gori od mene. E, to je, brale, ima helmet trojku, to sam vidio. Nadam se da ima neku prvu pomoć. Nema ništa, ni on desetnik. Dobro, dajte metke za kalaš. Mada ne mogu više ništa da uzim. Moram ubrzo u krug. Nećem uspjeti da uđem u krug. Ima malo da nas izjede. Ovo je puno nejedala, zato sljedeći je vek, evo. Dok ja ovako trčim da sipem lagano jedan sok iz za sebe, zaslužio sam. Ma, kakvi, razbiće nas. Razbiće nas krug. Nadam se da neće mnogo. Dobro, imam i tabletice i energies, tako da nije strašno. Če se povratim u život, nego što imam jedan frst, to me jebe. Samo jedan, da imam dva, tri, pa da pričamo. Ali imam odličan loot. Imam i 8, i 4 puta scope, i kalaš, i scar. Jo, će me stigne krug, mamu mu jebe. Ne, evo, za petan me. Ma kakvi ima da me izjade dobro, imam i cepa više od pola. Nemam sad vremena da pijem energies, će trčim ovako pa... Nogu sam ja otišao, jebem, mater. Džabe kad sam skočio vamo, nema loot i... Morali smo da tražimo kuće da izlutamo. Ja sam mislio ima tu neke kućice, ono... Ipak ima ime mesto. Kada ono ima tuki, vrati. Ovo liki. Nisam nikad skočio na to meso, pa nisam ni sad znao. Dobro. Još mnogo nas ima na mapi, 19, to je 18 nepoželjnih. Trojica smo roknuli. Sad su ostali ozbiljni igrači, moram da i cepam u prvu pomoć. Sad su ostali, znači ostali su najjači igrači, znači čim uđete tako u top 20, top 15, top 10, znači tu su sad već igrači koji stvarno igraju. Sad već počinje da se lomi. Aj sad sa ove bandaže da se iskoristi koliko mogu, još bandaže, bandaže. Dobro, imam dosta bandaža, ali nemam više nijedan frst, to me keca. I ako me neko dobro bude roknuo dva puta, ja posle moram iz bandaže da se keca. Hajde, još jedan da popijem. Idemo odmah u krug, nema stajanja više. Pravo u krug, znači krug kreće za... 25 sekundi. Dobro, sad stižemo u krug, tako da se sad ne brine, malo dobro nas i cepa onaj prošli krug. Moram se gledam okolo. Mnogo sam moćan sa ovaj helmet trojku. Samo mi se crveni malo kosica pozadi. Aha, lik ispred nas puca.
Sad puca onaj tamo desno čenja, oni se sad rokuju međusobno. Moram ja malo da gledam na tamo. Nema ništa. Mislim, nikog ne vidim, majke mu ga. Opet sam čuo pucanje odatle, to jest vidio na mapu da se puca na tamo i čuo i video. On izgleda se nabio tamo, ono tamo pumpu. No dobro. Idem. Opa! Pa gde mene bre, gde si pičkali ti? Sina. Idem na pravu kruk. A, to se oni rokuju međusobno, i me je malo nešto pucao. Eno ga lik sa bagi, i on mamicu, ti gde si? Ne vidim ga. Kad bi naš neki zaklon, bilo bi super. Evo ga ovaj kamen, odličan zaklon. E sad ti meni moraš da dođeš, brale. Sad ti meni moraš da dođeš. Imam zaklon, možeš sam da mi sisaš. Da li bacim tamo ovaj... Aj, tamo ću bacim... Pa nek se malo on koncentriše na tamo. U gasnu bombu. A kao kad sam je uzimao, rekao sam, možda će da zatreba. Ipak je zatrebalo. Bacio sam tamo malo da... Nek se neko razmišlja kad je vidi. Pošto je sad baš mali krug. Aha, ono je tamo bagina i sučinu lik. Nije lik, majke mu ga. Izvinite što se ja malo čuto, treba mi koncertacija. Jer ostali nas devet. A odnosno da ja nemam više prvu pomoć. First, kako se kaže na engleskom. Ne smijem da puštam da me oni prvi rokaju. Rokno jedan manje. Sedam nepoželjnih. Eno ga lik trči u zoni i njega će zona da cepa. 99%, ali možda hoće da dođe odavde. Mada ovo mu je bilo glupo što je uradio. Ja mislim da će njega zona da cepa pre nego što je cepala ga zona. Neko bacio bombu u pravcu ovde. Samo da mi neko ne dođe s leđa, majke mu. Najviše mrzim kad tako uđemo u mali krug, pa oni me skenjuju sledeće. Uf, što to mrazim. Dobro, odavde imam dobar zaklon. Gledam ka većem delu kruga, mada nikog ne vidim. Svi smo se čutili. Petorica nas ostalo. U top 5 smo sigurno. Oho, dobro, blizu smo kruga. Nećemo mi još da uđemo, krug kreće za 25 sekundi, za 4. Opa! Gde si? Dakle, pucaš. Ništa, ja moram da uđem u krug. Pošto za 10 sekundi polazi krug. I odmah ću da zalegnem ovde. Ne vidim nikog. Moram da zalegnem. Četvorica nas ostalo. Čikan je ovaj moj 99%. Ja sam se zabio u travu. I orgovan sam sad. Dio, deli si, mamico. Sada će vidimo gde će ovaj sledeći krug najbitniji da ide. Posle ovog kruga ide onaj baš malečki. I
I kreće krug za 5 sekundi. Ama ja nikog ne vidim, majko mu je. Pa sigurno su svi bili tamo kod onog drveta, a to drvo nije bre u krugu. To levo drvo nije u krugu, to je sigurno. I evo ga krug, sad će da će se reši. Ko će da bude jedan na jedan. Sad će da se rešava polako. Opa, jedan manje izgleda, nekog je cipao krug, nije bilo pucanje. Gdje je krug? Gdje će bude krug? Da ja ubijem tabletice i jedan... To, da se ja napunim ako oni rokaju da mi meni ide teža energija dole. Trebao bi tabletice da popijem ako krug krene, vidi ga, gdje onaj beli krug? Tako da će mene... Aha, evo ga. Da vidimo gdje mora da stanemo. Enagalik, jedan na jedan smo. I chicken je naš! Lagano. Ljudi, to bi bilo to. Ostavite like, share i subscribe na moj kanal. Do sledećeg viđenja, veliki pozdrav. Veliki pozdrav, obavezno, shareujte, lajkujte klip, to bi mi puno značilo. Veliki pozdrav.